Milene, ko je pobedio? Ko je pobedio? Ja, Milene. Ne. Gazda? A? Se osjeća ovde izborna atmosfera ili ne? O, ne osjeća. Hm? Ne. Normalno ljudi kod nas. Jel neko priča, naručuje borbene pesme? Najviše on priča. Najviše on priča o izborima. Ništa neće opet. Evo tamo kod vladice izborina. A, nešto nisu mnogo zainteresovan. Momci, se osjeća izborna atmosfera ili ne? Pa glasali smo i jesmo. A... Jeste glasali? Gospodin se sme, vaše pravo da kažete. Ima se ništa značajno. Da li vaš osmeh, gospodine, nešto hoće da kaže? Ništa. Ništa. Okay, šta je bilo danas? Ne znam. Nisam u tom. Vi živite napolje. Oni su bili izbori Srbije, danas bila... To znam. Znam. I? Jeste išli glasno? Ne. Pa zašto? Pa ne znam, nisam stigao. Ne osjećate život? Ne osjećate život ovde ili vam je došlo do ovde? Sugestivno pitanje. Ne znam, sa većinom se slažem. Znači, slažem se sa većinom. Danas je bila obična nedelja za vas. Oni više... Danas je bila obična nedelja za vas. Da. Je li tako? Jeste, bio sam u prirodi. Želim vam svako dobro. Hvala.